Čank, ona i ja malo, šta? Pa dobro, pa se vratite posle, samo ćemo sakriti to pivo. Da, ovo ću ja da sakrim. A ko je pomerao sad ovo? Ja sam, kad sam vadio ono tvoje. Ajde, Marko. Ne možeš tako, jer si ti retardiran, glup. Što? Pa vidi se odavde od vrata. Ne, gurni tamo, do... Doći će neko sešće, imaće nešto da sediš, da da vidi. Soproštenje. Pogledaj ovo. Ajmo. Da popim piva. Pijevali smo mu majke. Ali ovdje sad pitaj tamo. A šta ćeš da obučeš? Uzmi samo cigare. Na ovo. A šta ćeš preko? Uzmi cigare. Pa je hladno. Pa nemaš jako. Moj duks neki gotivan. Daj, je tvoj duks. Obučeš, obučeš, možeš. Zalander. Ne. Zalander. Nemam zalandera, ali daj vidjet ću. Ne ide mi se mrko. A? Ne ide mi se. Ma ideš, ali sedneš, popiješ pivce jedno. Šou da pravimo. Ajde, pogledaj. Gde je Filip? Gde ste? Hlade, čuti, zatvori. Ja čuti hladno kada će da bude toplo jako priča. Mi ko drveta. Jel imaš jedno pivo da mi daš? Što mene glate? Ne, pitam Miljan. Mm. Pitaj za ovo. Jel... Ja bi ti dala da znaš. Znam. Jel bebica ima pivo, ne? Ne. Pa šta onda pita? Pitaj njega, mogu. Pa ne znam gde je Zol. Zoki, imaš pivo da mi daš jedno? Ja nadaš, uvjeti ti ono. Svoje. Što svoje? Pa daj mi, ajde. Kupit ću vam jedno pivo, daću vam, brate, lovu sutra za pivo. Jedno da popijem. A nemoj, ne ljubi vas, brate. 20, da opet. Pa jedno, brate. Pa jedno, znam. Jedno, to je to. Pa. Duks ovaj, duks? Dušu ću iskaš šta tvojim. Idi maja na žurku pa dođi. Ajde, na taj ajde, duks obuc ovo. Ja. Ti vidiš žurku, mi ne razova. Ajde, sad ćemo. Sad ćemo. Nema, nije to Deniz nosila. Ovaj, Deniz, ovaj duk sam samo ja nosio, niko više. I korpu ponesi! A nogama, je li ti hladno? Nije. Samo pare. Hoćeš ovo na to? Šta ćemo to? Obuci. Da budiš... Navuci kapu na glavu, pa kapu obuci, na glavu, da možeš kapu preko. Kapu na glavu? Da, da bi mogla obući majicu. Logično. A boli te kurac, teraj cirkus i onako smotiš te svi kurac. Koju pesmu da tražim Đoliksu da ti pusti? Spusti to, tako. Šta moja gleba radi se? Nemoj to, čovječe. Ajmo. Ne, ja ću gore sam zavljati, ne. I posle kad nam zapali, vi ne dotrčite. A, doći će ovde, znaju i solacit ima piva. Vidoša, Vidoša. Ko je za? Nije Frančan. Šta vidio dva ovdje pije? On neću front, ubole kurac nama za pivo, ne. Hajde popijem ja ovdje jedan, pa idemo. Popijte još jedno. Evo, ajde tamo. Pa evo ti jedno otvori i ponesi, a ovde stavi onda još jedno. A? Da, ponići ajno svakamu, sašu. Ponijet ćemo ovako jedno, nećemo korpu nositi. Pa ne nosimo. Buklašar. I ovako smo... Ajmo ovako, a? Ićemo zapaliti po jednu pa idemo. A zapalit ćemo pa idemo. Sedi Markić. Ajde se samo zapaliti. Jebem vas, lude, hoću da umrem. Dobro, da ja kažem, Franu mi odigrali. Meni sad drugo ne bi imala smisla bez tebe, kunim ti se. A? Ne bi imala smisla bez tebe. Pa ko bi ložio? Ovdje. Onda više da ložim, vidiš da su retardirani svi. Ja odem s vama kod drveta. Fran i car se posvađaju. Daj cigaru. Da. Znate vi to oboje. Što je moje, nikad neće biti njeno.